Dobroveče, hvala na pozivu. Moje ime je Aleksandar Jovanović Ćuta. Predstavljam pokret Ekološki ustanak. Samo kratko ću reći ko smo i šta smo. Mi smo oni koji su na Staroj planini posle 4 godine rata odbranili reke Stare planine, koji su investitori došli da nam guraju cevi da narod ostaju bez vode, a sebi da guraju milione u džepove. Mi smo ekipa koja je branila Revu od gospodina Vesića, koji živu šumu krenuo da zatrpava šutom gore na Revi. Mi smo ljudi, menos 200.000, od čobana do akademika, od poznatih ličnosti, koji su na kraju u Rakiti, posle 4 godine krvave borbe, razbili cevi malih hidroelektrane i za sva vremena sprečili da ta reka nestane u cevi. Gospodin je u maju 2016. godine Ministarstvo rudarstva i energetike podneo zahtev za izgradnju mini hidroelektrane, pa kada evo ovde se nalaze tačno podaci koji ukazuju na to. Bez obzira, ja znam da vi ne želite da građani Republike Srbije vide istinu, ali će svakako večeras od mene čuti. Dakle, podneo zahtev za izgradnju jedne mini hidroelektrane. Gospođica iz SNS-a nije ni počela, već je izrekla laž. Evo dokumenta koji... Pročitajte šta piše tu. Piše to čemu ja pričam sad. Litijum je izvesno veliki ekonomski potencijal za našu zemlju. Nema potrebe da objašnjam građanima Republike Srbije od kolikog bi ekonomskog interesa bilo da mi imamo fabriku jednog takvo važnog resursa. Međutim, to je fabrika koju su ovi vaši iz bivšeg režima doveli u Srbiji još 2004. godine, pa sada, pošto na tome ne mogu da profitiraju, rade sve protiv toga. Potpuno je smešno da vi govorite o tome da će građani Republike Srbije o bilo čemu odlučivati na osnovu reklame, a ne na osnovu zvaničnih podataka i zvaničnih dokaza. Pa da se zaista u Republici Srbije odlučuje na osnovu reklame, onda biste vi, vaš Zelenović, vaš Đilas, vaše Marinike i svi onih oko kojih ste okupljeni, ne bi bili bivša vlast. Već koliko se reklamiraju i koliko pljuju Aleksandra Vučića, vladu koja sledi njegovu politiku, sve nas pripadnike Srpske napredne stranke, a pre svega Srbiju i srpski narod. Dakle, i te kako su je... Polako, polako. Loznica je pogranična regija. Preti iseljavanje iz tih krajeva ukoliko budemo bili neodgovorni i ukoliko budemo aplaudirali i ponavljali kao papagaji da sve što je strano je poželjno i dobro. Draga moja Nevena, litijum se ne proizvodi u fabrikama. Litijum se nalazi u zemlji, u nalazištima koje moraju da se iskopaju. Da bi se do litijuma došlo, stvaraju se jalovišta, dolazi do otpada. Taj otpad sutra može završiti u rekama i u Drini i u Savi i Save u Dunavu, a tu vodu mi ovde pijemo. I uopšte, da vam kažem jednu stvar, molim vas, shvatite da nije reklama, ne postoji veća reklama za Dragana Đilasa od onoga što vi radite. Niko ne reklamira Dragana Đilasa kao vi. Ja zaista vas molim da shvatite da nije, da građane Srbije ne zanima Dragan Đilas. Ali potpuno je smešno da neko misli, moram da se nadovežem. Završiću. Potpuno je smešno da neko misli da se danas ovo Nevena. Ljudima Nevena od priče o Đilasu, o Vučiću, o Janku i Marku. Ovo nije personalna stvar. Ovo je ljudi ozbiljno pitanje. Ako nemate šta da kažete o tome, ako je jedina tema Dragan Đilas, molim vas, onda nemojte se odazivati ovakve emisije da mi pričamo o stručnim stvarima.